Ćao ljudi, sa vama su danas Pavi i Aca i danas ćemo raditi analizu slobodnih igrača u NBA ligi. Pa da krenemo! Tako je, pred nama je burno, dugačko i možda i najzanimljivije leto, nakon ludnice koja se desila kod drafta, težak zadatak je na upravama klubova sada u ovom free agency-u, kao i uvek tu su potezi za svaku pohvalu, poput Filadelfije, LA-a, Bostona i ostalog, ali tu su i organizacije koje su maksimalno podbacile, po nama to su, Chicago, recimo. tako je, i Houston i Orlando koji čini se baš da ne znaju šta rade i kakav im je plan. Pa da počnemo sa najbitnijim i najzanimljivijim agentima u predstojećem letu. Za početak imamo naravno tri puta Finals MVP-a, tri puta šampiona, LeBrona koji ima taj player option, Čovjek koji je za 30 godina osvojio titulu više od Jordana, mora se tako je, naglasiti. tako i koji tek možda i ulazi u tu neku pravu formu. Izjavio je da ostaje, izjavio je da nema potrebe da napušta svoj rodni grad, tako da sva ta frka koja se diže oko odlaska u potencijalne Lakers-e, možda Knicks-e i tako nešto, sve te priče padaju u vodu. Dakle, najzanimljiviji drugi posle LeBrona je KD, odnosno Kevin Durant. Spominju se mnogi klubovi, a najviše su zagrizli Golden State Warriorsi koji već dve sezone pokušavaju da ga dovedu. Mislim da bi odličan potez bio to pošto je on trojkaš, brzu igru ima, dakle može da se prilagodi njihovoj igri. Sljedeći koji ga žele su sigurno Sparsi i Knicksi, ali mislim da najveću mogućnost imaju Warriorsi. Takođe spominje se mogućnost da ostane u svom klubu, u Thunderima, još jednu sezonu, recimo sa Westbrookom, koji je naredne sezone slobodan agent, pa možda mogu zajedno negde da odu nakon te sezone. Ono što su uradili recimo Oklahoma Thunderi, to je odličan trade, tako da koji može zadržati Kevina Duranta još jednu sezonu. Doveli su Oladipa, Ilijasovu i Sabonisa za Ibaku, što je zaista fantastičan trade. Imaćemo recimo Westbrooka, Oladipa, Duranta ako ostane, imamo onda posle toga Sabonisa i Adamsa recimo kao startnu postavu, što je vrhunska startna postava. Ja mislim da će Kevin Durant biti zainteresovan za možda još jednu godinu tamo u tom istom timu. Treći zanimljiv je isto Hasan Whiteside. Definitivno najviše rangiran centar na free agency-u. Spominju se mnogi timovi, mislim svako želi da ga dovede, svako ko nema dobrog centra. Ali najviše su zagrizli LA Lakersi, pa možda i Knicksi, ali više LA Lakersi, dakle. Idemo dalje. Sljedeći je Andre Drummond, naravno All Star, ove sezone igraće čak i za reprezentaciju, ukoliko se ne varam, ko nije otkazao. Nekako najrealnije rešenje jeste za Drummonda da ostaje. Stan Van Gundy učinio je sjajan posao, doveo je Pistonse na staru slavu, ušli su u playoff, čak se i super borili sa Cavsima, pružili im veliki otpor, tako da Drummond jedino ukoliko neka ekipa želi da bude rešila da mu ponudim taj max kontrakt, i ukoliko im treba vrhunski centar, možda će se odlučiti za njega, ali nekako najtiši free agent ovog leta i najmanje se te neke bure diglo oko njega, Da, niko se ni definitivno ne trudi da ga dovede, baš zaista. tako, baš tako. Nekako uklopio se taj sistem Stena Van Gandija, tako da nekako naše očekivanje jeste da Andre Drummond ostane u Detroitu. Nećemo se mnogo baviti više time. Sljedeći je DeMar DeRozan. Znači, DeMar DeRozan, poslednja sezona ugovoru sa Torontom, ističu se neke opcije poput LA-a, Bostona, uvek naravno i Knicksi su sada zainteresovani skoro za sve. Najrealnija nekako opcija jeste taj LA, odlaskom Kobe Bryanta, Los Angelesu, brdo cap space-a je sada na raspolaganju. Ponudit ćemo naravno ugovor s razmeran njegovom kvalitetu, ali problem jeste to što DeRozan ima želju da ostane uz Kyle Lowrya, tako da rekao je da neće se sastajati sa upravama tima, međutim vidjet ćemo, dugo je leto, on je rekao da želi da ostane, međutim ukoliko Toronto ne bude imao sredstava ili ne bude hteo da produži ugovor, Los Angeles je naravno prva opcija. Sledeći je Dwight Howard, po nama neki najzanimljiviji agent, dakle, za njega su ozbiljno zagrizli Knicksi. Zašto baš Knicksi? Pa zato što su doveli DeRozana, koji je u odličnoj saradnji sa Dwightom Howardom i sam je rekao da želi njega da dovede. Zajedno su imali ugovor sa Adidasom, jedini igrači
u... Gotovo jedini da, igrač. Gotovo jedini igrač u NBA ligi. Tako da može biti zanimljiv njegov dolazak. Naredni, po nama najzanimljiviji, je Pau Gasol. Za njega, ajde da kažem, zainteresovani su opet Golden State Warriors i Sparsi. Dakle, Warriors i Sparsi zaista biraju neke najpametnije igrače u ligi, dakle neki sa najvišim IQ-om. I mislim da bi takav igrač legao i jednoj i drugoj ekipi, upravo zato što je fantastičan asistent. Može da se prilagodi igri u trouglu, kao i brzoj igri sa dosta ulaza Sparsa. Odlično bi razigravao ove svoje playmakere ili bekove, kao što recimo, kao što je ove sezone u Chicagu razigravao Butlera. Tako da može biti zanimljivo. Naravno, postoji opcija i da ostane u Chicagu, ali to je najmanje realno u celoj priči. To je pitanje sada. Sljedeći nakon Pau Gasola je Harrison Barnes iz Golden State Warriorsa. Takođe veoma inteligentan igrač, jer da nije ne bi mogao da se uklopi u ta jednu takvu ekipu. Nekako igrač koga bi svi želeli u svojoj ekipi, ali nekako nigde do sada nismo čuli nikakvu ponudu, čak ni za trade offer nije stigla ni jedan, tako da Harrison Barnes bukvalno će ulogu igrati to kakvu ekipu budu imali Golden State Warriors i da li će se on ostati, da li će Golden State Warriors i čak napasti i dovesti Durenta, jer tu u toj situaciji Barnes ne bi imao šta da traži. Tako da Barnes za sada strpljivo čeka ponude, tako i ostaje da se vidi gde će završiti on karijeru. Nakon njega imamo Joakim Noah. Znači Noah nezadovoljan napustio, rekli smo Chicago, jako loš posao radio. Što se tiče igrača, Joakim Noah bio startni centar, prešao, hteo da stavi ga kao rezervistu, nezadovoljan time je otišao, tako da pominju se naravno, to postoje kad se priča o Joakim Noah tri najbitnije opcije, to su Knicksi, Washington Wizards i Minnesota Timberwolves. Za Knickse vezuje ga naravno ta konekcija sa D-Rose-om, bukvalno su kao porodica, što su izjavili. Rose je rekao da apelovao, znači tek nedelju dana u klubu i već apelovao da se dovede jedan igrač. Tako, eto, govori samo kolika je zvezda. To je uticaj D-Rose-a na franšizu. Wizards i naravno, novi sistem, verujem da bi se odlično uklopio, Gortat realno zaslužuje da bude tu neki rezervni centar i ukoliko bi Noah želeo da bude starter, Wizards bi bili odlična opcija, a opcija Minnesota je Tom Thibodeau, novi trener, bivši trener Chicago, novi trener Minnesota, naravno Joakim Noah je bio ključna uloga u tom njegovom sistemu, tako da nikad ne treba, nikad ne reci nikad i moguće da Noah bude starter, čak ako bude odlučio za Minnesota, bude starter i da igra solidno za Minnesota. Dalje idemo Dirk Nowitzki. Jedan fantastičan igrač, zaista legenda. Mnogo se pričalo o njemu. Sam je izjavio da želi da napusti Mavericks-e, ne zato što ne želi više da bude u njihovom timu, ne znam zašto ih prestao da ih voli ili tako nešto, već zato što želi da pomogne timu odlaskom iz njega. Dakle, želi da oslobodi taj salary cap i tako omogući prostor za neke novi igrače. Pominju se mnogi timovi, spajaju ga sa Warriorsima, što je meni izuzetno smešno. Zaista ne bi mogao da se uklopi u taj sistem nikako, ali naravno tu svi ostali timovi su jako zainteresovani za njega, pre svega zbog dobrog marketinškog poteza. Sledeći je Bismack Biyombo, dakle jedan od najzanimljivijih centara na ovogodišnjem free agency-u. Odličan igrač, pre svega odličan defanzivac i... Da, on je u player optionu, znači može nastaviti sa Torontom, ali verovatno će tako i biti, ali nikad se ne zna, uvek može negde da pređe, da. Zainteresovani su svi za njega, znači ima još jednu godinu ugovoru, znamo svi da u toj godini, zadnjoj godini ugovora svi eksplodiraju. I tražio je, zanimljivo da je tražio recimo ugovor od 17 miliona, što je možda malo i previše, ali dobro, sad se traže takvi igrači, takvi centri, atletski, dobri defenzivci, dobri blokeri koji mogu da isprate i ove niže. Dalje je... Sljedeći je Mike Conley, Memphis, naravno All-Star kalibar, međutim, naravno, loši potezi Memphisa, već nekoliko sezona nije to taj Memphis koji je pre nekada parirao i San Antonio na zapadu i Lakersima i sve, polako i sigurno vuku se loši potezi. Najzanimljiviji za ekipe Dallasa, San Antonija i Brooklyn Netsa bi bio Mike Conley, jer jednostavno to je takav tip igrača, znači
all-star igrač, može se uklopi, veoma bi dobro legao, mislim da bi najviše legao San Antonio, jer bi u zameni Tonija Parkera, koji ga već stižu godine, nikako mislim da bi to bila najrealnija opcija. I ne znam, to bi bilo to za Mike Conley, a sledeći je Al Horford. Centar Atlante, za kog su najzainteresovaniji, naravno, LA Lakersi, Golden State Warriors i Boston Celticsi. Sve tri ekipe, neophodan im je centar, a Al Horford, kao što već znamo, već godinama je all-star igrač, veoma dobar bloker, rim protektor, jako dobar paser u napadu, može da pročita odbranu i naravno neko koga ko leđima može da iznese gotovo svakog centra u NBA-u, tako da biće jako zanimljivo. Izjavio je da želi da ostane, vidjet ćemo. Za sada moja neka projekcija bi da bi otišao ili LA ili Boston, ali tu zavisi da li Whiteside ide u LA, da li Boston traduje za Noela, tako da biće jako zanimljivo. Svakako, čujete da sam malo pa spomenemo Golden State Warriors, zaista da nameravaju da kupe u ovoj polusezoni, odnosno predsezoni, da kupe neke dobre centre, da se na toj poziciji pojačaju, pošto već vreme je da ide polako Andrew Bogut. Da. Tako da ajde da krenemo na sledećeg. Imamo je Chandler Parsons, da, veoma zanimljiv igrač, neko ko može pokriti više pozicija, jako dobar defanzivac, odličan šuter, atleta, međutim nešto isto kao i Harrison Barnes, jako zanimljiv, nekako svi ga žele, a niko nije poslao neku tu zvaničnu niti ponudu, niti interesovanje. Ne znam šta bi još mogli za Parsonsa, jedino da, problem za Chandlera Parsonsa jeste što on traži preveliki ugovor, baš veliki ugovor. Što je, međutim, ne bi me čudilo da takav ugovor i dobije. Podigao se salary cap i mislim da će Parsons naći ekipu koja će biti spremna da mu to plati, ukoliko ne, snaći će se i sa tim nekim. Uvek postoji neka ekipa koja želi da da više para nego što treba, mislim, uvek ima toga. E, sad ide meni lično najzanimljiviji igrač ove godine na free agency-u. Dakle, tu je Ivan Turner. Jedan neverovatan igrač koji može da pokrije pa skoro sve pozicije sem petice. Jako je brz, dobar šuter, fantastičan defanzivac, jako dobar asistent i pored KD-a Warriorsi su zagrizli opasno i za Turnera. Ima 27 godina, dakle sad je u najboljim godinama, eto, za njegovu poziciju, tako da može biti jako zanimljiv trade njega u Warriors. Spomenju se i mnogi timovi, naravno želi i Boston da ga zadrži, pošto je to fantastičan igrač. Ne žele tek tako lako da ga se odreknu, ali u tom slučaju on bi bio izmena Crowderu, što naravno on ne želi, želi da bude starter. Sledeći je Rajon Rondo, verovatno jedan od omiljenih playmakera ljudima sa Balkana. Pomenuje da želi da ostane u Sakramentu, ali dobre ponude šalje Brooklyn. Zaista dobre ponude i ako bude hteo da krene za novcem, možemo ga vidjeti u crnom dresu. Sledeći na listi najzanimljivijih free agenta je Nikola Batum. Nikola Batum, Francuz, nismo imali prilike da ga gledamo sinoć u prijateljskoj utakmici, šteta, ali to je jedan fenomenalan igrač. Pre svega dobar defanzivac, ali videli smo šta sve može sa svojim šutem sa distance, poludistance i jako dobar atleta. Fenomenalan igrač koji će se uklopiti bukvalno svuda. Da li to bio triangle napad Golden State Warriorsa, da li to bila izolacija Oklahoma koji igraju Durant i Westbrook, znači Batum je igrač koga želi bukvalno svaka ekipa u svom timu, međutim nisu stizale ponude. On je sad bio igrač Hornetsa, koji ukoliko ne budu uspeli da mu produže ugovor, to je da potpiše novi sa njima, verujem da neće biti problem da nađe novu destinaciju. Što je rekao kolega, izvinim što te prekidam, zaista prilagodljivi igrač, može svakom sistemu da se prilagodi i ono što je najbitnije, veliki je profesionalac. Dakle, nije neko ko će ostati u timu do kraja karijere, ne želi da postane legenda, nego jednostavno želi da završi karijeru sa dosta novca u banci. Baš tako, i to je totalno razumljivo. Sljedeći jako zanimljiv je Luol Deng, jedan dugoruki igrač, igrač Miami-a inače ove sezone, zaista dobro se pokazao i svakako da neki, neću kažem slabiji, ali osrednji timovi žele da ga vide u svojim redovima. Dakle, verovatno ostaje u Miami-u zato što mu se svidio Miami, ali spominju se, ne znam, i Milwaukee Bucks-i koji
Eto, imaju tu filozofiju igre da forsiraju te dugoruke igrače, što je jako eto zanimljivo. Sljedećem listi, ludi J.R. Smith. J.R. Swish. J.R. Swish ili J.R. Smash, u zavisnosti da li će da šutne trojku ili da zakuca, jer mu se uglavnom igra i svodi na to. Sad, za J.R. Smitha postoje dve priče. Jedna priča da je on izrazio da želi da ode, da će poći za tim putem para. Verujemo da ima i više nego zainteresovanih ekipa za šampiona trenutnog NBA-a, ali ne znamo koliko je to i pametno. Druga je naravno da zašto bi neko želeo da ode iz šampionske ekipe kada imate jednog LeBrona Jamesa koji je iz vas izvukao i više nego 100%. J.R. Smith mnogo, mnogo se popravio u toj odbrani, videli smo ga kako juri za Stefom i Klejom. Tako da odlična sezona iza njega, kao što smo rekli, dve opcije su tu, tako da vidjet ćemo koji će on izabrati. I posljednji koga bi spomenuli, nama najzanimljiviji, mislim on, od zanimljivijih igrača, posljednji je Matthew Dellavedova. Jedan vrhunski defanzivac, izraziti šuter za 3 poena i možda jedan od najboljih backup play-eva u ligi. Zaista može dosta pomogne svakoj ekipi gde bi otišao, čovjek zadatka. Spomenuo je da želi da ostane ovamo u Clevelandu, ali realno je da on pođe za parama. Za njega su ponude poslali Pistonsi i Bucksi, kao i neki drugi timovi, ali najbolje ponude su poslala ova dva tima. Da. I za kraj imamo 4 evropska igrača koje će verovatno otići u NBA. Prvi je Čačo Rodriguez, jedan od najboljih evropskih igrača, meni jedan od omiljenih. Spominje se Brooklyn Netsi. I zasluženo. Zasluženo, nema šta. Godine u Evropi, uzimao MVP-a i red je da ode. Drugi zanimljiv je Teo. Rekao je da će raditi ono što mu tim kaže. Dakle, nije neko ko želi da jurca u NBA po svaku cenu, ali ima sigurno dobrih ponuda iz NBA lige s obzirom da je pokazao da je najbolji asistent, najlucidniji asistent u Evropi. Znači, Teo je odbio 8 godina za redom je odbio ponude NBA-a, čak i u nekima je mogu i da bude i starter, znači nije pojurio za tim parama, ali evo ove sezone može čak i da odluči da ovde ne bi bilo iznenađenje. Nakon njega Gentile, Italijan, odlična sezona u Armaniju, vrhunski vođe tima i naravno odmah to je odmah je stigla ponuda, prikupio je pažnju Houston Rocketsa. Sumnjive odluke Houstona, znači Andrew Goodluck, Michael Beasley i ostali, pa tako da nešto da ne Gentile. Pa može, mislim, zaista jako loš posao GM-a Daryla Morija. Morija, znači, strašno. I za kraj imamo zvezdinu želju koja izgleda, nažalost, ide u NBA, a ne u zvezdu. Totalno je nerealna želja, mislim, ono, više želja da nam jače. Jeste, iskreno, više želja da nam jače. Malcolm Delaney, to su te neke twitteraške obračune koje imao sa navijačima Zvezde, gde je rekao da bi voleo da dođe, ali naravno, kao što vidimo, od toga nema ništa. Malcolm Delaney, vođa svoje ekipe, dogurao od Lokomotivu do Final Foura, tako je, da. Nije mala stvar, Amerikanac naravno uvek igra. Izgubili su od pobednika od Euroligi, da, nema šta misli. Ali naravno, njemu su ovde u Evropi su mu ponudili ugovor od 5 miliona, on je to odbio samo da bi otišao u NBA ligu. Naravno, Amerikanac uvek će pregledati da ode u NBA i to im je san. Zbog porodice, naravno. Naravno, jer gde je Rusija, gde je Amerika. Da, jako, jako velika razlika. Ovim završavamo priču i to bi bilo to za danas što se tiče free agency-a. Pišite u komentarima, ostavite komentare, znači odgovarat ćemo. Pa do sledećeg slušanja. Pozdrav! Pozdrav!